zaista je meni onako veliko zadovoljstvo što stojim večeras ovde ispred vas sa ovim značajnim priznanjem u rukama. Nisam spremao neki naročiti govor za ovu priliku, ali bih eto da se pre svega zahvalim predlagačima koji su sebi na vrat nametnuli odgovornost da nekoga od nas izdvoji iz ove naše male sredine, da ukažu na ono što smo radili i da samim tim nastave u predlog za ovu godinu. Takođe bih se zahvalio komisiji koja standardno ima nezahvalan zadatak da odlučuje o tome ko će biti nosioci ovog visokog priznanja. I ono što bih lično, eto, kao istoričar imao da kažem, posebno mi je zadovoljstvo što primam priznanje iz ruku gradonačelnika gospodina Vladana Vasića. Ovo kažem pre svega kao istoričar, sa nadom da će moje kolege iz budućnosti imati o čemu da pišu kada budu proučavali istoriju Pirota s početka 21. veka. Mislim da je reč o čoveku koji je zaista obeležio noviju istoriju Pirota i okolije. Ono što, eto, na samom kraju da kažem, velika zahvalnost mojim školama, Osnovnoj školi Sveti Sava i Pirotskoj gimnaziji, zahvalnost mojim dragim učenicima, prijateljima, saradnicima i naravno zahvalnost mojej porodici iznad svega i pre svega. Želim vam sve najbolje u novoj godini, hvala još jednom na podršci i aplauzu.